Dobrodošli u vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost da su sigurnost i bezbednost građana Srbije prioritet. Predsjednik Srbije poručio je da ćemo sačuvati našu zemlju u veoma složenim geopolitičkim okolnostima. Zadaci su podeljeni i bit će izvršeni, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu nakon sednice. Sednici su prisustvovali najviši državni zvaničnici, pripadnici bezbednosnih službi i Vojske Srbije. Predsjednik Srbije sinoć rekao da ima više razloga za održavanje sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, a da je teroristički napad u Moskvi neposredni povod. Ministar spoljnih poslova i prvi potpredsjednik vlade Srbije Ivica Dačić rekao je nakon vanredne sednice Saveta za nacionalnu bezbednost da nema neposrednih saznanja da Srbiji preti teroristički napad i da je situacija po pitanju bezbednosti stabilna. Bez obzira na sve izazove sa kojima smo se suočili, imajući u vidu i situaciju u regionu na Kosovu i Metohiji i teroristički akt u Moskvi i razne sukobe koje postoje širom sveta, bezbednosna situacija u Srbiji je stabilna, rekao je Dačić na konferenciji za medije. U napadu na posetioce koncerta u Moskvi koji se dogodio sinoć ubijeno je 115 osoba, a tržni centar zapaljen. Federalna služba bezbednosti je saopštila da je privedeno 11 ljudi, uključujući četvoricu terorista koji su direktno učestvovali u napadu. Građani su u redovima i čekaju ispred bolnice i domova zdravlja kako bi dali krv. Prva savjetnica ambasade Srbije u Rusiji Snežana Pavlović rekla je da ambasada aktivno prati šta se dešava posle velike tragedije u Moskvi i da za sada nema informacija da među ranjenima i poginulima ima naših državljana. Na vezi smo sa ruskim organima i Ministarstvom za vanredne situacije i za sada nema informacija da među ranjenima ili poginulima ima naših državljana. U svakom slučaju, ukoliko se to desi, tu smo da pružimo svaku neophodnu pomoć, rekla je Pavlovićeva. Na putevima na teritoriji Republike od početka godine u saobraćajnim nezgodama povređeno je 2933 lica, dok je nažalost smrtno stradalo 103 učesnika u saobraćaju. U više od polovine nezgoda sa stradalima uticajni faktor je bila nepropisna brzina. Činjenica je da vam brzina neće uštediti vreme, već će vam naprotiv ostaviti manje vremena da reagujete na opasnost na putu. Također, činjenica je da propisno vezan sigurnosni pojas i propisno bezbedan prevoz dece u vozilu u slučaju saobraćajne nezgode za 2/3 smanjuje opasnost od stradanja. Vežite pojas, bezbedno prevozite našu decu, sigurnost je na prvom mestu. Prema najavama iz elektrodistribucije, u ponedeljak 25. marta u Staroj Pazovi u periodu od 13 do 14 časova bez struje će biti deo niskonaponske mreže u Drinskoj ulici. Drugog dana vikenda promjenljivo oblačno, nestabilno i hladnije sa pojačanim severozapadnim vetrom. Kiša i lokalni pljuskovi ponegde praćeni grmljavinom će se intenzivirati posle podne u zapadnim i centralnim delovima Srbije sa tendencijom premeštanja padavinske zone ka istoku i jugu uveče i tokom noći. Na planinama se očekuje prelazak kiše u sneg i stvaranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviše od 10 do 21 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.